Thank you.
Thank you.
Dobro večer. Slobodno nam kažete nešto više o svom stvaralaštvu jer je izuzetno bogato. Prvo mi je drago što ste došli da snimite naš koncert. Ja sam inače profesor u muzičkoj školi, predajem hornu i takođe nastupam solistički i u orkestrima i tako, kao kažemo freelance horn player. Svirala sam u simfonijskom orkestru 15 godina, zatim sam prešla u muzičku školu i sada sam trenutno tamo, ali vrlo aktivno nastupam, znači sa solo, sa orkestrima sviram, kamernim sastavima i tako. Izuzetno mi je drago što su večera sa mnom tu kolege iz Sofije. Ja sam, kažem, deo njihovog jednog projekta i ja sam ih zamolila da dođu ovde, da odsviramo koncert u Nišu. Mi isti ovaj program sviramo 14. decembra u Zali Bulgarija u Sofiji i ja sam ih zamolila da dođu ovde jer bi bilo šteta da takav jedan program ne odsviramo i ovde i oni su došli. Zaista zadovoljstvo svirati sa ovako izvrsnim muzičarima i izuzetnim ljudima, moram da kažem. Svi su oni članovi najvećih elitnih orkestara u Sofiji, prvi instrumentalisti u Sofijskoj operi i baletu, radio orkestru, Sofijskoj filharmoniji, rade znači u više orkestara i vrlo aktivno nastupaju solistički u kamernim sastavima, tako da su stvarno, znači non stop su angažovani i jako mi je drago što su izdvojili vreme da dođu i da odsviramo ovaj program večeras u Nišu. Rekli ste da se bavite novom muzikom, jer možete nešto više da nam kažete o tome? Da, to je neki fokus mog interesovanja. Sve je počelo, moram da kažem, spontano, mada ništa nije u životu slučajno, da ništa nam se ne nametne kao slučajno, uvek postoji neki razlog, pa sam ja našla tu svoju neku sklonost, pored toga što izvodim i ovako klasične repertoare, znači nešto što je prešlo u klasiku, neku muziku koja je deo repertoara svih kamernih sastava. Ja takođe veliki akcenat poklanjam i veliko interesovanje za promociju savremene muzike. Znači, ne bilo koje, naravno, savremene muzike, one muzike koju ja volim i takođe one muzike za koju meni kompozitori koje mi posvete. Znači, ja sam izvodila dosta kompozicija koje su posvećene meni, napisane za mene. Tako da mi je to izuzetno drago. Znači, to je nešto što mnogo volim i volim da promovišem tu muziku, jer je jako teško danas promovisati nešto što je pogotovo klasična savremena muzika. I tu sam našla neki svoj interes, neku svoju veliku ljubav i to jako volim da radim.